A predsednik Zelenih Srbije Pokret za Bogatić Aleksandar Firaunović na konferenciji za novinara govorio je o osnivanju lokalnog ekološkog fonda. Prisutnima su se obratili i predsednik Pokreta Zelenih Srbije Ivan Karić i predsednik Zelenih u Šapcu Dejan Pavlović. Na konferenciji za medije Zelenih Srbije Pokreta za Bogatić ponovo je bilo reči o osnivanju lokalnog ekološkog fonda. Sastanak je otvorio predsednik opštinskog odbora Zelenih u Bogatiću Aleksandar Firaunović, a prisutnima su se obratili Ivan Karić, predsednik Pokreta Zelenih Srbije i Dejan Pavlović, predsednik Zelenih u Šapcu. U Srbiji najveći problem se javlja u protoku zelenog novca, odsustvo kontrole i nenamenskog trošenja sredstava sprečavaju održivi razvoj finansiranja fondova za zaštitu životne sredine. Naš cilj je da se u što većem broju opština po Srbiji osnuju ovakvi fondovi, kao i zeleni saveti koji će kontrolisati namensko trošenje sredstava, istakao je Ivan Karić, predsednik Pokreta Zelenih Srbije i narodni poslanik. Pokret Zelenih iz Bogatića će već pred sledeću sednicu Skupštine opštine Bogatić zahtevati da se u okviru dnevnog reda uvrsti i tačka koja će se ticati osnivanja ekološkog fonda. U okvirima programskog budžetiranja sva opredeljena sredstva namenski bi bila usmerena samo na teritoriju opštine Bogatić. Kao primer navode opštinu Trsteni, koja je približno iste veličine kao opština Bogatića, koja ima fond za zaštitu životne sredine i 7 miliona dinara opredeljenih sredstava za ekološke programe. Delegacija Zelenih obišla i geotermalni izvor u Bogatiću. Ulaganja u obnovljive izvore energije su dugoročna, ali korist je višestruka, kako s aspekta ekonomske opravdanosti, tako i u pogledu javnog interesa. Razvoj zelene ekonomije i banjskog turizma su prioritetni projekti, istakao je Ivan Karić. Za zelene zaista ovo je dragocen, praktično beskonačan izvor energije koji uz pametno planiranje i uz korišćenje savremenih i inovativnih tehnologija može višestruko da se iskoristi. U Mačvi u kojoj i u Bogatiću u kojem je, da kažemo, zemlja rodna više nego u mnogim delovima Srbije, uz ovakvo blago koje se nalazi u podzemnim vodama, sigurno da možemo da razmišljamo i o turističkim potencijalima i kompleksima koji mogu da budu samoodrživi.